Dragi prijatelji, dobar dan. Počet ćemo, iako je naša Zlata Đerić, koja je predviđena da govori, je rekla da će kasniti, ona dolazi iz Sombora, tako da eto, moramo da imamo razumevanje za sve prijatelje. Znači, sad, hvala novinarima koji su došli, hvala onima koji nisu došli, uđite, izvolite, izvolite. Kod nas je to sada i nevažno, zato što je celo srpsko rasejanje, odnosno svi naši prijatelji u rasejanju su obavešteni da gledaju in live ovaj, jel tehnika, jel... od početka pošinju. Dakle, mogu da gledaju uživo, jel tako? Oni gledaju, znači danas je faktički i nevažno koliko ljudi dođe, jer sede ljudi pa gledaju za ekranima. I pozdravljamo sve Srbe sveta koji nas gledaju, potvrdili su nam da će ovo da širi svuda kad bude gotov snimak. Dobrodošli još jednom, dragi prijatelji. Ja sam, samo ću napraviti uvod od 2 minuta, pa onda krećemo sa govorima, koji će biti vrlo konkretni. Mi smo, kao što vidite, ovde pozvali gospodin, znači mi iz otadžbine, iz pokreta Svetlo, pokret Ti Svetlo, to je množina, to je grupa pokreta, pozvali smo gospodina Nikolu Sandulovića, s kojim se ne slažemo u svemu politički, kad je reč o toj takozvanoj visokoj politici i geopolitici, ali smo pozvali namerno da pokažemo da postoji jedna ravan u kojoj se mi potpuno slažemo. U ovoj Srbiji svi govore o tome ko će se gde blokovski svrstati, da li ćemo biti prirepak Rusije, Kine, Amerike, Južne Amerike, Južne Afrike, a mi postavljamo pitanje ko uopšte vodi, ko vodi računa o srpskom narodu. Narod živi grozno, evo možemo odmah sa tim našim pravim srpskim rečima, porodice su, tako reći, uništene, izvršitelji haraju i življavaju se, policija je sluđena, sudovi ne rade, ustavni sud ne postoji, vlast nam ljudi čine koji imaju lažne diplome, i da ne pričamo dalje, ovo je užas od nepostojanja sistema, odnosno jednog kompletnog haosa. Sad je malo lepše, jer je romantika, došlo je proleće, ali u suštini mi nemamo državu, nemamo odgovorne ljude i deca u Srbiji su najugroženija. Imamo šetače i demonstrante, ja lično sam ih podržala, uvek podržavam i studente i narod, ali naravno ne pod uslovom da ih preuzmu oni koji su već sedeli godinama u foteljama. I onda se čovek pita šta oni zapravo rade sa tim svojim šetnjama, a mi smo ih pozvali, svi vi koji ste dobronamerni i želite da se ovde nešto reši u ovoj Srbiji, ajde uključite se u realne akcije. Kao nekada, kada je bilo, neko je uhapšen u zatvoru, imate jednu noć da ga oslobodite. Pa dobro, život je žrtva, život je rizik. Nemojte 3 meseca šetati ulicama, od tog neće ništa biti. Hajde pokušamo sa realnim akcijama. Ovo retoričko pitanje koje sam postavila, šta rade oni koji se bune protiv vlasti, ja znam šta oni rade, mi smo sa njima, mi njih podržavamo. Ali danas ćemo reći konkretno šta zapravo treba uraditi u Srbiji da se ova zemlja oslobodi. A počinje se od dna, jer mi smo na dnu. I počinje se od bede srpske porodice. I od onog najstrašnijeg što se danas dešava u Srbiji, a što ćete sad čuti i videti. I zato nam oprostite što smo ovako strašan naziv dali i ovoj konferenciji, koja se zove, još jednom da ponovimo, da li će Srbija postati Auschwitz za decu. Mi ćemo danas pokazati da mi koji se raspravljamo oko toga da li treba da uđemo u NATO ili ne, gospodin Nikola misli da treba, ja mislim da ne treba, mi ćemo pokazati da možemo da se složimo u nekoj suštini, u onom što je najvažnije za Srbiju. A ta priča post festum gde ćemo u kom bloku biti dolazi posle 8. oktave. Mi smo u stvari sada na prvom stepeniku i na tom prvom stepeniku se slažemo, ima humanih ljudi i zato smo gospodina i pozvali da vidite da svi zajedno i jednako mislimo kada je u pitanju ovaj najveći jad. E, počet ćemo odmah, molim vas tehnika, jel možete da uključite to za 2-3 minuta i onda odmah idemo sa govorima. Thank you.
129 малышей за неполные 3 года. Норвегия и Финляндия продолжают воровать наших детей. Социальные службы этих стран в прямом смысле слова занимаются киднеппингом. Вот только выкуп их не интересует. Вернуть детей практически невозможно. Обращения российских чиновников игнорируются. Российские дипломаты от этих историй сами стараются держаться подальше. Самостоятельно вырваться из цепких лап печально известной Барневарн невозможно. Да и возвращать Барневарн никого никому изначально не собирается. Это вообще теперь не российские дети, это весьма ценные активы. Зачем норвежцам и финнам именно русские мальчики и девочки? Разбиралась Мария Богомолова. Вот они, эти самые активы. Двое сыновей Андрея Арнасена, сын и дочь Елены Кузнецовой. Норвежские социальные службы отняли у россиян детей и держат их в секретном месте. Причина – родители своих отпрысков якобы жестоко воспитывали. Теперь им положено несколько свиданий в год под присмотром надзирателей, чтобы лишнего не сболтнули. Поднимать какие-то вопросы о прошлой жизни, об отношениях с родителями, что они думают о маме и папе, что не думают о том, что произошло, это запрещено. Наше общение могут прервать, если мы начнем какие-то вопросы серьезным задавать. С детьми нельзя обсуждать то, что может вызвать у них волнение. Это цитата. То есть любая тема может стать причиной запрета свиданий раз и навсегда. И это не пустые угрозы. 5-летнего Оскара Ше, теперь опасно даже называть его фамилию, норвежцы отобрали из-за выпавшего молочного зуба. Его уже почти вернули, когда по российскому телевидению вышел сюжет. Бабушка мальчика обмолвилась, что лучше бы им было приехать в Россию. Барневарн расценила это как призыв к похищению и перепрятала малыша. Уже несколько дней о судьбе маленького Оскара ничего не известно. Против русских в Норвегии, похоже, действует четко отлаженная система отъема детей. Ведь они здоровы, психически уравновешены, интеллектуально развиты. Вырвать у Барневарн маленьких россиян у наших дипломатов не получилось ни разу. Русские перед этой системой защиты оказались абсолютно беззащитны. Законопослушных людей ставят в состояние, что они должны оправдываться. Им предъявляют обвинения, которые объективно недоказуемо, допустим, вы 2 года назад шлепали ребенка. То есть доказать это невозможно. Если один из родителей россиянин, значит, если ты двигаешься в сторону посольства, ты хочешь украсть ребенка. И если ты двигаешься в сторону России, тоже. То есть вы не представляете, насколько там тотальный контроль. Все стучат на всех. Те, кто лично сталкивался с Барневарн, утверждают, эта служба всесильна. Она игнорирует гражданство и любые международные договоренности. Они могут забрать любого ребенка, не только из смешанных семей, но и из чисто русских, где оба родителя и дети имеют только одно гражданство – российское. Причем не обязательно даже в Норвегии жить, достаточно оказаться там проездом. Вот вы стоите в аэропорту, там прикрикнули на ребенка, цыц, там я там что-то. Какой-то тетке не понравилось, один звонок, ей дадут вашего ребенка. А вас вышлют из страны. И никто помочь не сможет. В ответ на запросы российские дипломаты получают от Барневарн отписки. Служба защиты детей Барневарн говорит, это не к нам вопрос, это вопрос к норвежскому МИДу. Норвежский МИД говорит, это не к нам вопрос, это вопрос к Барневарн, службе защиты детей. И вот такая карусель, значит, гоняют нас по кругу. Вся информация об изъятых детях засекречена, как и о самой Барневарн. Вот ее сайт. Здесь детально описаны преимущества приемных семей. Но нет подробной информации о самой службе. Возникает вопрос, почему? Вариантов ответа может быть несколько. Версия первая. Барневарн – мегабизнес-проект, очень выгодный. Ведь треть норвежского бюджета, по словам экспертов, направляется на защиту детей. Это миллиарды, и их расходует Барневарн. Вот один из запубликованных отчетов. Части системы – частные детские сады и школы, исправительные воспитательные центры, поликлиники, психиатрические лечебницы и приемные семьи. За каждого изъятого ребенка эти учреждения получают свой кусочек пирога. Приемная семья, к примеру, получает около 2000 евро в месяц на каждого принятого ребенка. Любопытная деталь, кто хозяин этого бизнеса. Весь этот бизнес скупил один лондонский фонд. И называется Органа Capital. Это часть подразделения самого крупного частного банка Америки, Bank of America. Печатают прибыли, их за год, сколько они там платят налогов от этих детских домов, все напечатано в газете. Все чистенько, прозрачно. Это один из таких самых быстрорастущих и прибыльных бизнесов в период упадка экономики в Европе. Но это еще не все. Отобранные дети не только приносят денежную прибыль, они помогают решить демографические проблемы Норвегии. Естественным способом ее поправить местные жители не могут, точнее не хотят. Нормальные отношения между мужчиной и женщиной там уже объявили пережитком прошлого. Порвавшему с традициями обществу, естественно, нужны нетрадиционные способы размножения. За них, по мнению пострадавших родителей, и отвечает Барневарн.
Ребенка выдергивают из нормальной семьи и передают либо бездетной паре, либо гомосексуалистам. И они воспитывают его по-своему. Мы даже не знаем, семьи ли это. Это могут быть две мамы, два папы, а могут быть два человека, которые на вид выглядят как мужчины и женщины. Но один из них зоофил, другой некрофил. Понимаете, мы не знаем. Зато знаем, кто после такого воспитания получается. Норвежский стрелок Андрес Беринг Бревик. Маленьким мальчиком был изъят из семьи службой Барневарн. Его насиловали и избивали. Брейвик уничтожил 77 человек. И он не единственный, над кем надругались. В год в приемных семьях Норвегии насилуют 5 детей. И это только известные и доказанные факты. Этот здоровенный мужик в татуировках Ларс Мариус Сирверцвик, преступник-рецидивист, тоже продукт воспитательной системы Барневарн. Спустя 18 лет он приехал в приют, где его прятали от родных родителей. Мне было очень тяжело. Со мной произошло такое, чего не пожелал бы никому. Действительно, вряд ли многих малышей за невинный проступок заставляли пересчитывать всех муравьев в муравейнике и делать многое другое, по сравнению с чем издевательства армейских дедов могут показаться невинными шутками. О, это здесь. Эти странные методы воспитания практиковались в учреждениях по защите детей Барневарн. И это факт, который в Норвегии старательно замалчивают. Возможная причина, как говорят эксперты, Барневарн – не обычная соцслужба, а спецслужба социальной инженерии. Она изымает детей с нормальной психикой и ломает ее так, чтобы ребенок стал тихим и безликим. Дальше с ним можно делать все, что угодно. Какие именно технологии для этого используются, неизвестно. Но эксперты обозначают масштабы страшного эксперимента. Свой Барневарн есть в Швеции, Голландии, Германии, Великобритании и Финляндии. Поверить в такое сложно, но проверить надо обязательно. Кстати, финны на этой неделе снова изъяли российскую девочку Диану. Вот это вот то, что она как бы хотела подарить папе. Не подарит. Маму Дианы обвиняют в избиении своей дочери. Завели дело и уже отрапортовали. Ребенка не вернут. Судиться с финскими соцслужбами невероятно сложно. По отношению к русским родителям здесь, как и в Норвегии, действует презумпция виновности. Но это специально для русских. С американцами, к примеру, ни финны, ни норвежцы стараются не связываться. Если такие проблемы возникают, то в лучшем случае сделать замечание. Но не будут отбирать детей, потому что, вы знаете, Америка ведь объявляет зоной своих интересов. Dragi naši gosti, prijatelji, ovaj film traje duže, mi smo namjerno sad skratili. Evo suština, vidjeli ste kakva se strava danas dešava u svetu, a tačno ste mogli da pročitate u kojim se to zemljama dešava. Ne dešava se u Francuskoj, ne dešava se u Americi. Ne dešava se u Rusiji, naravno. 1935. godine ovaj sistem je osmislio čovjek koji se zvao Himmler. Taj se sistem zvao Lebensborn, rasno uzgajanje dece. 1936. godine počeo je da radi u Nemačkoj, naravno nacističkoj, gestapo Nemačkoj, a prva zemlja u kojoj je Lebensborn sistem proradio bila je Norveška. Ista ova zemlja u kojoj danas imate njihove potomke i Barnevarn sistem. Zašto mi sad to pričamo? I ja ću samo napraviti kratak uvod i dalje ćemo dati reč gostima našim. Vidite, Srbija danas nije prepoznala ovu stravu koja se nadvila nad čitavim svetom. Trgovina decom je stara vekovima, robovi su uvek prodavani, to je staro koliko je sveta i veka. Međutim, ovaj novi nacistički sistem obnovljen posle 80 godina, mi uopšte ne prepoznajemo, a on je duboko ušao u Srbiju. I mi smo ovdje hteli da kažemo, mi ćemo govoriti i o drugim problemima da, srpskog društva i onog što je stvarno dno što se tiče običnog čovjeka, a ne samo demonstracija koje viču ua, ua, od kojih nemate ništa ako ne pomognete običnim ljudima. Molim vas, isključite telefone. Dobro, dakle, mi ćemo reći ono što je naš prijatelj, američki profesor Steven Baskerville rekao u svom tekstu Destrukcija porodice. Naš prijatelj Baskerville rekao je, vi ste na Balkanu, a posebno u Srbiji, namenjeni prodaji dece jer ste jeftini i jer ste nemoćni. I na sajtu vlade koji je 2014. počeo, a danas rade punom parom, na sajtu vlade koji je sklopio ugovor sa
privatnim svetskim firmama za izvoz srpske dece, ja namjerno kažem reč izvoz, jer ovo je postala grana, izvozna grana u Srbiji, na tom sajtu tih privatnih firmi piše jedna rečenica koja glasi, za one koji neće da veruju ovo što pričamo, a ta rečenica glasi, the most economical solution to bring the child home is to go to Serbia. Mi smo najjeftiniji. Ta rečenica stoji i mi smo ponuđeni kao zemlja za inače prostitucije, prodaje dece i svog ovog taloga i ovog dna koje gledate. Pitate se zašto govorimo, zašto počinjemo upravo sa ovom užasnom temom. Zato što je u tekstu Barnevarn je ušao u Srbiju, ovde tačno vidite njihove saradnike u Srbiji sa kojima se mi danas tužimo, evo to ćemo snimiti posebno, evo tu su ta imena, sa kojima se mi danas tužimo, oni su uveliko ovde kao na nejeftinom i blagorodnom za njih području, jer smo mi nemoćni, potkupljeni, korumpirani, naša deca su na ceni i ona se izvoze. Čuli ste da je ruski zaštitnik građana digao glas, ruski predsjednik Putin je digao glas, češki predsjednik Miloš Zeman je digao glas, u Poljskoj je u ravni države dignut glas, u Rumuniji je dignut glas kada je porodici Bodnariju, kada su im oteta deca, jel? U Indiji je dignut glas i sada posljednji slučaj je bio da je jedno američko dete također na ovaj način oteto, pazite, jedno američko, jedno, stotine ruske dece su ugrožena, jedno američko je oteto, Amerika diže glas, svaka im čast. Oni sada dižu glas, znači diže glas Rusija, Amerika, Poljska, Rumunija, Čehoslovačka, jedino Srbija spava i ne zna šta se dešava. A naša deca, 23.000 dece su iz ove jadne Srbije oteta na čudan način, preko socijalnih centara, gde rade neke osobe za koje niko ne zna više kakav psihološki profil imaju. I ova vlast ćuti, ništa ne radi, pokriva ih, sedi u Ministarstvu za socijalni rad čovek koji ima diskreciono pravo da potpiše iznos srpskog deteta za 6 dana, 7 dana, 8 dana maksimum, kada dođe bogati stranac sa parama u koferu. A mi postavljamo, on ima diskreciono pravo. On ima diskreciono pravo da to uradi. A mi postavljamo pitanje, a šta se dešava sa srpskim porodicama u Srbiji, bednoj zemlji gde ima siročad i koliko hoćete, kada srpska porodica hoće neko siroče da usvoji, godinu dana ih muče i maltretiraju. Kada dođe stranac, on nosi brzo. I ovi koji koriste svoje diskreciono pravo, potpisuju, naša deca izlaze. Ako ne verujete u to, a i oni ne veruju, saznaćete sve podatke koje nam je srpska dijaspora dala. Naši ljudi su na tragu, svaki Srbin u svetu je Sherlock Holmes danas i radi na tome da otkrije gde su naša prodata deca. Ja namerno kažem prodata, jer imate cenovnik na tim sajtovima, imate čak i kredit taksu, a zna se da se ona daje u kupoprodajnim odnosima. Dakle, zašto smo počeli ovim užasom? Zato što smo mi inače u užasu u Srbiji. Izvršitelji haraju, otimaju sirotinji, ništa ne radi, sudije se plaše, mada su sudije najvažniji deo društva, uglavnom se boje, sudovi sude po 13 godina, 15 godina, ljudi se muče kao u Auschwitzu i sada posljednji krik jeste otimanja dece. Ovo što ste videli, zbog čega je u Rusiji donet zakon Dime Jakovljeva da nijedno rusko dete ne može da ide napolje, to je ono što mi tražimo za Srbiju, to je ovde uveliko praksa neprepoznata. Osim nas koji smo bili žrtve, ja politički, a za porodicu Trkulju ste svi čuli kome su oteli, odnosno porodici, majci i njemu, kojima su oteli biološko dete, malu Mariju, kad je imala 6 godina, na isti ovaj način koji ste videli u filmu. Na isti taj način je uzeta Marija, jer oni su brifovani. To je Barnevern koji radi svuda. U svakom socijalnom centru u Srbiji, pored toga što se nađe po neki dobar čovek, sedi neki njihov. A to je ono što mi nismo prepoznali. Zato mi ovde ćemo danas pričati da se probudi ova zemlja, da shvate već gde su, da im dođe, kako naš narod kaže, iz nečega u glavu i da se sete da će posle biti kasno. Ovo je prosto nacistički sistem koji je ušao u sve socijalne službe,
u sve socijalne službe. Nama je moje porodici oteto jedno siroče da bi me zastrašili. Dobro, to nije isti slučaj kao kada uzmete biološko dete, ali to siroče nema gde da se vrati. A biološku decu posebno uzimaju. I imate jedan potpuno patološki sistem premeštanja dece iz jedne u drugu porodicu dok dete ne postane potpuno šizofreno i ne reaguje ni na šta i onda ga nose napolje za novac. Dakle, može bilo ko da nas optuži da pričamo nešto što ne znamo. Mi imamo sve podatke, sve dokaze i ovo je užasan kriminal iza koga država, neću da kažem da stoji, ali ćuti. A u najvišem sloju u ministarstvu su osobe koje to vrlo dobro znaju i ne reaguju na to. Ovo što ste videli u filmu, to je danas realnost u našoj zemlji. Ali neće još da dignu glavu, jer ti kojima otimaju decu su sirotinja koja živi po brdima, selima, livadama, u planinama nekakvim. Otmu majci dete zato što nije okrečena kuća. Otmu je dete zato što nije bogata. Otmu je dete zato što kažu nervozna je. Pa molim vas, zamislite vi kad bismo mi tražili anamneze i dijagnoze tih ljudi na vlasti. Kakvi su oni? Šta su oni sa svojom decom radili? Su li oni normalni? A šta znači to majka je nervozna? Pa svi smo mi imali u porodici neke probleme. Nema čoveka koji nema problem u porodici. Raste normalno. Postane normalno dete, kasnije sublimira, bude neko. Sve to prevaziđe. Zašto se zbog toga uzima dete? Trkuljama Nataša je trebalo da govori, možda će doći večeras, zastrašili su je. Ali ne bojte se, pobedit ćemo, vratit će njenu Mariju, a onda i Ljubicu, pa će onda sva deca početi da se vraćaju. Nju su toliko pokušali da unište. Normalna majka, emotivna majka. Sud je dao dokaz da su i ona i suprug normalni. Ko bi bio normalan da 2 godine ne vidi svoje dete? Oteli su. Na isti ovaj način otela im je žena koja radi za Barnevern, koja je njihov službenik, koja je na platnom spisku, tako reći. Mi to imamo dokaz. I sad se ona mene tuži za uvredu časti i ugleda, što sam pronašla da ona radi ovde u Srbiji i obučava. Dakle, ovaj užas, počinjemo sa tom pričom, je samo početak strave koja nas čeka ako se ne probudimo. Deca, sirotinja koju izvršitelji uzimaju sve, sudovi koji ne rade, koje kakva ubistva po ulicama ne razjašnjena, nikad ništa nije razjašnjeno, izbori koji su uvek lažni, izborne liste gde 900.000 mrtvih glasa i sve ono što važi u ovoj zemlji, pa onda mi Srbi rodoljubi ponosni na našu Srbiju, kažemo mi smo danas u svetu na 89. mestu po poštovanju ljudskih prava, mislim da smo pali na 90. A piše danas u svim udžbenicima, ne idite u Srbiju, proglašeni smo za nebezbednu zemlju. Znači, kogod dođe ovde možda bude ubijen, to im se kaže pre nego što krenu na Balkan. Pa dobro, hoćemo li dalje da živimo tako kao roblje ili ćemo stvarno da se dignemo pa kažemo dosta tog Auschwitza? Ja ću nastaviti moju priču, ali da ne bih sada imala monopol, daćemo reč Nikoli Sanduloviću, zatim našem Branku kome je ćerka izgorela. Vi znate kakvu je dramu doživeo, onda će verovatno dotle stići i Zlata Đerić, Tim za život, a možda će i Nataša reći, mada je možda i bolje da večeras ne govori, jer je velika, velika ofanziva da joj se vrati dete. I ona je sada zastrašena, uplašena, maltretiraju ti razni sadisti po socijalnim centrima, ali morat ćemo da krenemo u veliku borbu i obračun sa tim ljudima. Dakle, ovo je samo početak zla koje se nadvilo nad Srbijom. Moramo ga sad primetiti. Jer ako ne vidimo sada, posle će biti kasno. I 41. neki nisu videli, a okrenuli su se kada je dim već i bio iza žica kuljao. A može to uvek da se ponovi. Dajem ti reč, Nikola. Hvala, gospođa Mila. Želim da pozdravim sve prisutne. Želim da pozdravim dijasporu koja nas nesumnjivo gleda. Jer veliko interesovanje je prevashodno zato što svi znamo koliko se politički dijametralno razlikujemo u nekom pogledu geopolitičkom. Ja i gospođa Mila i cela ta organizacija Svetlost, oni su više za Evroazijsku uniju i okrenuti su ka Rusiji. Ja sam više proamerički orijentisan, okrenut sam ka NATO i ja to govorim javno, kao što to i gospođa Mila zagovara. Ali poenta je
da smo mi danas pokazali primer, ne kao što je Veštački savez za Srbiju koji se bori samo iz interesa prema vlasti, mi smo pokazali primer šta je prioritet politike i šta čini politiku danas u Srbiji generalno. Ja sam bez razmišljanja prihvatio poziv gospođe Mile da danas učestvujem, mogu slobodno kažem, u početku ove kampanje za istinu, pravdu i slobodu naše dece. I druge političke nesuglasice ćemo ostaviti totalno po strani kada dođe vreme i gde će građani Srbije odlučiti referendumom na koji način hoće da žive i na koji način hoće da se opredele. Znači, pokazali smo jednu političku zrelost i mislim da je to danas treba da bude primer za sve političke strukture, da treba da bude sramota predstavnike Saveza za Srbiju koji šetaju i tapšu i zviždu pištoljke i veličaju bivše lopove koji su nas uveli u ovu celu situaciju danas. Niko od njih nije našao za shodno da dođe da svojim bar prisustvom podrži ovu inicijativu. Ja hoću da danas zvanično, evo nisam to ni gospođi Mili rekao, danas hoću zvanično da saopštim da ću sa gospođom Milom razgovarati posle ovoga u formiranju jednog ozbiljnog bloka i jedne fondacije koja će se baviti pitanjem naše dece. Kad kažem pitanje naše dece, to će se najviše obazirati na to, na ukradenu decu, koje se kradu od 1954. godine po jednom ustaljenom sistemu, to trebaju građani Srbije da znaju i dijaspora to zna, to je taj bio komunistički sistem koji je radio, nažalost, najviše protiv Srbije, gde su imali po planu kako će Srbi polako da nestaju godinama i 1954. je UDBA i donela taj jedan akt o prodaji srpske dece i slanje dece u inostranstvo. Sećate se da su nam to i Turci radili i da najveći neprijatelji su nam bili naša deca koja su bila obučavana da mrze sopstveni narod. Danas je ovo dokaz da politika mora i može da ujedini različitosti u onim stvarima koji treba da budu prioritet. Prioritet svakog društva, svake države je temelj društva, to je porodica i to su deca. Ja kao predstavnik republikanske opcije i kao predstavnik Unije republikanaca Balkana sam pre ove konferencije obavestio sve svoje kolege u regionu, kao i kolege u Americi i oni nas prate, posebno kolege u Republikanskom nacionalnom veću, jer kao republikanac pripadam tradicionalnoj opciji, ortodoksnoj, koje pripadam, i neću sa svih tvojih tradicija nikada odustati. Smatram da je porodica stup društva, nikada neću podržati mamu i mamu, tatu i tatu. Nikada republikanska stranka neće dati glas da mogu gejevi da usvajaju decu, jer mislim da svi smo mi dobro učeni i svi mi ovde dobro pamtimo da smo znali da je homoseksualizam bila bolest. Ne znam ko je pronašao lek u međuvremenu pa je rekao da više to nije bolest. I niko nema pravo da od jednog normalnog deteta koji treba da se razvije i seksualno i kao čovek sutra utiče na njega da se opredeli nešto što mu nije prirodno. Nažalost, smo svedoci da srpska deca se masovno prodaju. Ja sam sa gospodinom Vladimirom u kontaktu, on je naš član i znam tačno šta se dešava. Namerno kažem, kao i gospođa Mila, da se prodaju, naše deca se prodaju, otimaju. Sa gospodinom Trkuljom sam se video zajedno sa gospođom Milom i mogu reći da je to jedan normalan čovjek, pun jada, čemera, gorčine i očaja, koji je plakao za stolom gde smo sedeli u toj kafani. To je strašno kada to vidite. Povređen sam duboko kao čovek, prvo kao čovek sam odreagovao, a posle reagujem kao političar da mogu da iskoristim sve podatke koje imam
i da mogu da predupredim stvari. I iskreno ću se, i verujte mi, bez i malo straha suprotstaviti svim opcijama koje misle da rasture na ovakav način srpsku porodicu. Ja apelujem i ovom prilikom na našu dijasporu, a posebno na Ameriku, sa kojom imam jako dobre odnose svakodnevne, da pomognu Srbiji da utiču svojim uticajem na određene strukture vlasti, da se oformi specijalan tim ispred države koji će preispitati nestanak beba, tih silnih beba koje umiru, a niko ne vidi mrtvorođeno dete, koje će preispitati odluke suda, ko je taj sud koji može da oduzme nekome njegovo dete. Ja ću možda biti sada radikalan, ali ih bih želeo da me to shvate ljudi kao roditelji, jer mahom smo svi ovde roditelji. Verujte mi da ne znam ta sila i ne znam koja uniforma i ne znam koji zakon bi mogao da mi oduzme moje dete. Mislim da ćemo doći u situaciju vrlo brzo, da će neko iznuren glađu, očajem, dugovima, teškim životom, gde su mu oduzeli budućnost i sve, i na kraju vam, em što vam oduzmu stanove i kuće, kao što to rade ovi izvršitelji, na kraju vam i otmu dete. Mislim da je to, nije to početak, kao što je gospođa Mila rekla, mislim da je to kraj ludila, da je to jednostavno poziv da reagujete iskonski i da uzmete u odbranu svoje porodice. Božji zakon je da imate obavezu da branite svoju kuću, svoj prag, svoju ženu i svoje pokolenje. Ja ću se zalagati, verujte mi, najoštrije, više nego što se zalažu ovi koji hoće da preuzmu vlast, da se ovo pitanje pokrene i da se ovo pitanje nacionalizuje. Budite sigurni, svi što gledate, da već sutra ću aktivno uputiti sve moje predloge u regionu, a pogotovo u Americi, koji videli ste da su kao jedno tradicionalno društvo sa gospodinom Trumpom, koji je republikanac, su preuzeli odgovornost da se to prekine. Sve grupacije koje misle da će moći u Srbiji ovo da rade, ja evo obećavam ovde javno da ću zajedno sa gospođom Milom oformiti tim koji će na licu mesta, kada se bude dešavalo otimanje i kidnapovanje tuđe dece sa lažnim potpisom nekog korumpiranog sudije, verujte mi da će morati da uhapse onda i mene i gospođu Mile i sve naše aktiviste, kojih će biti, verujte mi, od sutra na hiljade. Ako danas ne odbranite tuđe dete, niko vam ne garantuje da sutra vaše dete se nekom neće dopasti. Da li će to biti gej populacija, da li će pripadati nekoj satanističkoj grupi, da li će to dete odgovarati nekome da mu uzmu možda plave oči ili će uzeti bubreg ili srce. Pričamo o strašnim stvarima i sam naslov je takav. Ostalo je samo još da od naše dece počnu da prave sapune. To su strašne stvari, teške reči. Ovo je jedno ozbiljno pitanje i ozbiljna kritika na račun svih vlasti u zadnjih 25 godina, jer ovo se tek sada izašlo na videlo u ovom beznađu i u ovom cirkusu od svega što nam se dešava, se pokazalo koliko je to zaista prisutno, ali ja sam jednostavno u šoku od kad sam počeo zaista da se interesujem koliki je to broj. Ako vam kažem da su to stotine hiljade dece koje su nestala kao umrla, da su to svakodnevne pojave u našem društvu, da dolazi neka osoba koja radi u socijalnoj službi bez kućeta i mačeta, gde ima osjećaj možda za svoje cveće u saksiji, da ne zna kako je nositi dete 9 meseci ispod srca, kako je podojiti dete, presvući dete, razmišljati kako da preživi sutrašnji dan, kako da mu kupi patike, kako da ga iškoluje, i sutra će neko da kaže majka je nervozna. Majka razmišlja kako će da se uzajmi za šoljicu kafe i šoljicu ulja.
Ja sam dete koje raslo u centru grada, rastao sam na Dorćolu i imao sam prilike da vidim raznolike situacije u porodicama gde su ljudi bukvalno preživljavali od šoljice do šoljice. I bio sam prisutan i kad majka šljepne deteta po guzi i moja majka je mene isto šljepala po guzi i ispao sam čovek. I to su sve normalne stvari, kao i dete koje treba pustiti da se igra u blatu. Koja je ta struka ljudi koja određuje da li je neko dobar za svoje dete ili nije dobar? Mi smo ušli u jednu veliku zamku, ušli smo u sobstvene probleme, računajući da kod nas se to neće desiti. Evo, videli ste da kod gospođe Mile se to desilo na najbrutalniji način, da je neko otme dete kome je pružila dobar život. Ja sam bio i video sam uslove koje gospođa Mila ima za dete, pa to je da svako dete poželi da ima takve uslove. I pogledajte taj paradoks da vi uzmete dete majci koja nema ni socijalnu pomoć, ne može da prehrani svoje dete. Vi otmete to dete i date nekoj drugoj osobi i dodelite mu dečji dodatak od 20-30 hiljada mesečno da tuđa ruka hrani tuđe dete, ne date majci koja rodi dete da može da preživi. Ako dozvoliš, Nikola, samo jednu rečenicu, mi ćemo se boriti, samo zato da ne zaboravim, mi ćemo se boriti da se ukine taj sistem hraniteljstva forced care, koji je jako loš, koji je zapravo lager za prodaju, koji tome direktno vodi. Ja sam nekad mislila da su to humani ljudi, ali jasno je danas šta rade. Dakle, ili pomoć bednim roditeljima koji nemaju, ili brzo usvojenje. Nema nikakvih tranzitnih perioda, niti seljakanja deteta u 4-5 porodica. Što namerno rade da bi dete postalo šizofreno i onda ga prodaju negde. Ako kažu majka nema uslova, izvolite dajte majci novac, pomozite joj. Čemu služe ti socijalni centri? Na budžetu su, mi ih plaćamo, je li tako? Znači, ili pomozite tim jadnim porodicama, pa možda i terapija, ili dajte odmah na usvojenje ako dete nema gde da se vrati. Nikakve tranzitne stanice. To je apropo ovo što si ti kazao. Inače, ja sam bila napadnuta politički, ali ovi drugi, zato da bismo počeli da ćutimo. A mi smo tek sad počeli da govorimo. Izvini što sam upala. Ništa, ovo Mila je uvek tako temperamenta i sa razlogom. Vidjeli ste, ja u principu sam uvek malo glasniji i pun sam temperamenta na svojim konferencijama, ali vidjeli ste da sam danas iznenađujuće miran i tih nisam pio lekove, ne pijem te lekove, ali je to simptomatično za mene da ja kad sam najviše besan, tada govorim tiho. Ja sam ne besan, nego sam ludo očajan za ovo što gledam i ovo što doživljavam i prosto ne mogu da verujem da smo došli dotle i da svi ćutimo. Znači, to je za mene zadnji čin poniženja. Bolje da dođe neko i da vam kaže sviđaju mi se vaši zubi, da vam izvadi sve zube, nego da vam uzme dete. Ja pozivam, sad može to da shvati kako god ko hoće, sve roditelje, kome neko hoće da otme dete, ja ću biti slobodan 24 sata za takve situacije. Slobodno nek mi se obrate, mislim da će se i gospođa Mila složiti sa mnom. Ja ću tog momenta doći da vidim kako se to otima tuđe dete. Jer ako neko može da dođe sebi da za pravo da otme tuđe dete, ja mogu isto tako sebi da dam za pravo da to dete ostane kod njegovih roditelja. Pa oni neka sude, neka hapse, ali će dete ostati kod svojih roditelja. Prvi roditelj koji bude uzeo bilo šta u ruku i odbranio svoje dete, imaće podršku od mene 100%. Tako je, svih nas. Prema tome, nek shvati to kako hoće, ja ovom prilikom apelujem i evo, što je za mene iznenađujuće, molim državu, molim, jer posle molim nema ništa drugo, to je zadnje što kažem molim, da zaista ozbiljno pribegne svim problemima naše dece, ne da lažno politički pričaju o motivisanju i sprečavanju bele kuge kopirajući programe Republikanske stranke, nego neka na terenu pokažu da su država se pokazuje na deci. To je ono osnovno.
a ne da puštamo da su nam deca gladna u školama, da deca dele užinu i skupljaju pare da zaviju joint. I onda kada dovedete celokupnu situaciju u društvu do te mere takve da je glad postala glavno pitanje u kući, onda uzmete i ono zadnje dete. Prvo ste izvršitelje napravili lažne, otimaju vam stanove, izbacujete ženu sa šestoro dece napolje i ja se divim ovim mladim ljudima krov nad glavom što vode i ovom prilikom hoću da i dam punu podršku. Ne dolazim tamo lično da dam podršku jer neko će reći evo došao je da uzme političke poene, ali pozivam sve građane da tim mladim ljudima daju punu podršku jer su ti mladi ljudi shvatili problematiku za razliku od ovih drugih koji šetaju i slikaju se sa Đilasem, Jeremićem i Obradovićem, a ovakve stvari prolaze. Ja sam spreman apsolutno sve svoje političke kontakte, svu svoju energiju, svu svoju ljudskost koju imam u sebi da dam u svrhu rešavanja ovog problema i pozivam sve građane, posebno isto gospođu Gordanu Erić iz Londona, koja je naš veliki humanista, koja javnost ne poznaje nju, već je do sada je samo 600 dece pomogla da se leči u Londonu. Niko je od političara ne pominje. Država toliko nije rešila problema koliko je rešila ona. Pozivam gospođu Gordanu Erić da svojim uticajem tamo utiče na dijasporu koja me zove da dođem i da budem gost, ne trebam da budem gost, da pomognu da se napravi fondacija jedna, da mi kao političke strukture, kao predvodnici nekih ozbiljnih ljudi, kvalitetnih ljudi, odgovornih roditelja, da napravimo modus, da napravimo ako mi možemo zaista pravu, sigurnu kuću za našu decu. Neću da kažem tuđu decu, to su sve naša deca, gde mi trebamo da pokažemo neku zrelost. Nadam se da nisam bio suviše dug, trudio sam se da svedem sve emocije koje imam u što kraćem vremenskom periodu da bi i drugi govornici rekli šta ima, ali hoću da danas eto i javno kažem da sam se sa grupacijom Svetlost našao oko aktuelnog problema koji je prioritet pre svih drugih stvari i imat ćemo u buduće jednu apsolutnu saradnju na svim nivoima da se ovo spreči i da se pomogne porodicama koje su zaista u haosu koji ne može veće bude. Ja zahvaljujem. Nikola će vam se obratiti na kraju još jedan puta da kaže kome, od koga je sve dobio podršku iz sveta i na kraju ćemo time i završiti. Još ima vremena, još ćeš govoriti. Pitao si malo čas ko je to struka koja može da kaže gde dete dobro živi. Vidite, tu treba reći makar dve rečenice. Naša struka, psihologija i psihopatologija su napadnute. Verovatno ste čuli da je poslednje dete koje je bilo oteto mom kolegi, psihologu Mašoviću, on je učestvovao u nekim emisijama i pričao o tome. Sve više, naravno na kraju su morali da vrate, tu je bio neki konflikt komplikovan, ali sve više psiholozima i psihijatrima to rade. Zašto? Pa stvar je vrlo jasna. Nijedan pošteni čovek iz naše struke ne bi dozvolio ovo što radi Barnevern sistem. Jer oni su danas sistem koji je ušao u Srbiju i obučava socijalne radnike. Tu pada cela naša dečja psihologija, koja je ozbiljna nauka. Sve pada u vodu. Oni su sve oborili. Ne postoje stupnjevi. Report Kinsey kaže dete treba da ima seksualne odnose od 3. do 4. godine života. Mi pitamo kako? Kako? Gde su hormoni? Šta je? Pa kaže ne može dete, ali treba odrasli da vrši seksualni odnos sa detetom. Stimulacija odmah. Judith Risman se 20 godina sudila sa tim zlikovcima. Oni ruše našu nauku. Nemojte da mislite da te takve socijalne radnike, bar neverne sistema koji danas su podigli glave u Srbiji. Nemojte da mislite da ih obučavaju, da ih obučava nauka psihološka ili psihijatrijska ili psihopat. Ne. Oni se bore protiv, jer oni decu daju pedofilima danas. Zato to i ide tako. Zato to dete toliko i košta.
Zato Dragan Vulević, koji radi u, ne znam više, ne znam se ni gde radi, sad je Kobajagi u nekoj penziji, on je u komisiji za bebe nestale. Al Capone koji uđe u policiju, eto vam je to. Zato on kaže, mi ne pitamo za mesec dana šta je bilo s detetom, ne možemo da pitamo. A zašto ne mogu da pitaju? Kad moraju da prate dete do 18 godina. Pa ne pitaju zato što to dete ode verovatno nekim pedofilima. Pa neće više da znaju šta je bilo s detetom. E pa vidite, oni se bore protiv naše struke. Oni su ukinuli dečju psihologiju. Zato je taj Barnevern sistem proradio i bori se protiv svih koji nešto znaju o dečoj duši. Zato su i mene napali. Ali ovo što je Nikola rekao je potpuno tačno. Ovo je problem koji traje nekoliko decenija. Međutim, bebe su otimali tajno, a ovo rade javno. Danas ovo rade javno. Upadne socijalni radnik u stan, prekrši član 40 Ustava Republike Srbije, upadne bez razloga, bez ičega, usmenim rešenjem, smrtna opasnost, kažu, nosi dete. Majka se sudi 8 godina, ne može da vidi dete više. Gotovo, sve je nestalo. Dok se ona otrezni, dete je već u nekim kolima, otišlo. Evo, tako se to desilo i sa trkuljama. Prekrše član 40 Ustava Srbije, prekrše članove porodičnog zakona 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. Prekrše sve zakone ZUP-a i prekrše konvenciju o pravima deteta 9, 11, 13, 14, 16. I sede, još su u vlasti njihove guzice. E pa vidite, samo ovim da završim taj intermeco, ja sam lično digla krivičnu prijavu protiv ministra Zorana Đorđevića, protiv socijalne radnice Smiljić Ige, Igić Smilje, pardon, lapsus slučajan, a možda i nameran, nesvesno. Milenković Svetlane, socijalne radnice, Argakijev Vesne, Vujčić Jovana iz Obrenovca, Goljić Jelene, Dragana Vulevića. Dužilac je na kraju, jako je uplašen bio, ipak prosledio po članu 359 Kaznenog zakonika Republike Srbije na Viši sud. Ja sam rekla, vaš će potpis biti tu, zakon je isti za sve. Nemojte da ne uradite to. Pa ne možemo, znate, to se neće rešiti. Ja sam rekla, vaš će potpis biti. Na kraju su ipak otišli. Sad to miruje dok je ova vlast, ali nema im spasa više. To ja poručujem i neka me slobodno tuže. Nema im spasa jer su sve ove članove zakona Srbije i zakona ljudskosti prekršili. Evo tako izgleda današnja naša država. Predstavljam vam Branka Miladinovića, koga svi znate, najveću u stvari žrtvu koji je osnovao Udruženje Istina Tamarini zakoni, čija je ćerka na užasan način stradala, znači nikakve bezbednosti nema za ovu decu u Srbiji. Ja vas pozdravljam i nadovezujući se na ovu problematiku moram iskazati da je najslabija karika u društvu pravosuđe i to smo imali prilike da vidimo na bazi pojava koja se dogodila u Novom Sadu, 4 požara gde su 18 žrtava stradalo, 18 porodica je zavijeno u crno i ja kao diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom, znači moram ovo naglasiti, nemojte mi pogrešno shvatiti, problematika mi je izuzetno prijemčiva i zbog toga sam se i upustio u ovu borbu. Zbog toga što ja moram nešto da vas pitam. Svi vi na vašim radnim mestima imate neku odgovornost. Znači odgovarate za onaj rad i za poslove i radne zadatke koje obavljate. Veštaci imaju odgovornost, lekari odgovornost, imaju učitelji imaju odgovornost i moraju čak i licencu da imaju. I ta se sposobnost proverava svake periodično svakih ne znam koliko godina. E vidite, tužioci i sudije nemaju odgovornost. Znači mogu da vam urade šta god hoćete, određuju vam status u krivičnim postupcima. Tako se dogodilo da mi roditelji stradale dece, ugušili su se, nisu izgorili, ugušili su se. Mi nismo bili naimenovani ni kao oštećeni, ni kao učesnici u krivičnim postupcima protiv inspektora koji su zaštićeni od strane organizovanog kriminala tužilaca. Kako vi odgovornost, odnosno da ih pozovete na odgovornost? Nikako. Jedino oružje u Srbiji. Da bi to sprečili ili da bi pomogli narodu Srbije,
Mi smo učestvovali na okruglim stolovima u Nišu, Kragujevcu, Palati Srbije i Novom Sadu u dva ciklusa, gde smo se očitovali ovako, znači iskazivali smo probleme, snimali smo. I mogu da vam kažem, ja sam, pošto je istina u pitanju, mi se istinom služimo i mi ćemo vam podeliti ove materijale da vidite i da se upoznate sa problematikom koja je iskazana ovih prethodnih 7 godina. Zamislite kada ja ulazim u sudnicu, sudija je pojedinac, krivična je odgovornost u pitanju inspektora sektora za vanredne situacije, inspektora za rad i kontrolu objekata u radu, a imate inspektore za kontrolu objekata u izgradnji i sektor za vanredne situacije još sačinjavaju vatrogasci. To niste znali sigurno. Znači, inspektori daju vatrogascima prvo kategoriču objekat, kažu objekat je takav i takav, ovako izgleda, molim vas, ukoliko dođe do požara, imate dojavljivače požara, javite i tačno znate gde su neuralgične tačke da reagujete. Toga nema. Od 2010. godine i kasnije od 2015. godine izmjenama zakona, Tamarinim zakona, Predrag Marić, načelnik sektora za vanredne situacije, koji je najodgovorniji, uopšte ništa nije uradio da se kategorišu objekti u Srbiji. Zašto ovo govorim? Zato što se nadovezujem na Miru i na kolegu Sandulovića, koji su upravo isticali neke probleme, a ako se neko pridržava zakona, ustava, kodeksa i date zakletve, onda nema promašaja. Znači, onda ne bi se dogodilo da neko može da oduzme dete bez pravosnažne odluke ili bez naloga da vam ulazi u stan. Znači, jedno divljaštvo, jedan nered vlada. Taj nered koji je trenutno, mi smo svi patrijarhno vaspitani, što je rekao kolega Sandulović, dobili smo batine kad smo bili mali i sva sreća, da smo patrijarhalno vaspitani, jer ovo u današnje vreme je veliki nered. Nemate poštovanja. Naš srdeca šta uče, ja ne znam. Ne znam, verujte, u čudu sam. Preko 400 zahteva sam dao tužiocima, zatim prigovora, pritužbi, ustavnih žalbi, koje su, evo vidite, vi morate 3 ustavne žalbe, zajedno sa DVD-em, znači svi su iskazane su sve činjenice. I to se sve odbacilo. Znači, vi niste sigurno znali da viši tužilac, ukoliko vam potvrdi odbačaj krivične prijave, vi nemate kao građanin Srbije pravo da gonite zločinca privatno. Znači, on je aboliran. I šta onda? Opet oružje. A ako uzmem oružje, onda sam sve upropastio i ovo što sam imao malo i ugleda i na umetničkom i na profesionalnom planu i šta da radim. Ja sam se bavio umetnošću, muzikom, na Beogradskim prolećima sam nastupao, pobednik Beogradskog proleća, preko 3.500 koncerata. Bio sam direktor pravnih i upravnih poslova, direktor sektora za osiguranje lice osiguranja. Znači, jedno ogromno iskustvo. Međutim, posle ovog događaja, od jedne bajke, gde vi jednostavno jedan pakao preživljavate, gde supruga ne može da nije izašla 7 godina iz stana, nego kuća groblju svaki dan i tako dalje. Ja ovde nisam hteo da emocije u tom smislu vama iskazujem, nego da rešimo ovaj problem koji se tiče sistema države koji treba da se prilagodi potrebama društva. To je poenta priče i našeg delovanja. Ako vam kažem da su, kako možemo, znači ja sam kontaktirao i sa Ministarstvom pravde i sa svim ministarstvima i kabinetima i mogu da vam kažem kako više idete ka državnom vrhu, na što više neznanja nailazite. To je tragično. Znači, morate biti svesni da, i ja sam i kolegi Sanduloviću rekao, ja sam ga prvi put danas upoznao, da moramo okupiti sve snage koje imaju iskustva da na buduće akademske građane prenesemo naše iskustvo, na mlade ljude, da ih usmerimo bez ikakvih ambicija ili materijalnih nekih potraživanja, da ovu zemlju koja je veličine mesne zajednice u Kini ili jednog Milana, eto, pa mi se svi znamo, pa ne može ništa da bude tajna. I verujte, kako sada da ja pozovem na odgovornost tužioca i sudije?
šta da radim? Pa sam onda krenuo u, ajde, napisao sam krivični zakon koji je pre 5 godina verifikovan u Ministarstvu pravde, pre ubistva Tijane Jurić, gde sam predvideo taksativno visinu kazne prema težini krivice i predvideo robiju za najneurologičnija krivična dela, bez, na primjer, pomilovanja, sa pomilovanja i tako dalje, u odnosu na vinost, odnosno na stepen uračunljivosti. E sad vidite, pošto smo mi došli do pre 6 meseci do novih činjenica i dokaza, jer praktično kontrast je ovog dronom snimljeno i tužioci i sudije su napravile loše optužne predloge, gde su samo dokaz odgovornosti zasnovali na iskazima njihovih kolega sa posla. Znači, nema da sama sala je van gabarita, da je nelegalna, da nema dozvolu, da nema rešenja u protivpožarnoj zaštiti i tako dalje. Samo na osnovu toga mogu da zasnovim odgovornost i evo, to je prvi primer od posle Drugog svetskog rata da je neki čovek pokušao i pokušava da to uradi. S tim u vezi predložili smo, odnosno sačinili smo predlog zakona za formiranje regulatornog narodnog tela za kontrolu i nadzor tužilaca, da bi sprečili normalno ovo. Sada je došlo u pitanju kako ja to da uradim. Počeo sam da kupim potpise, međutim to je stvarno Sizifov posao. Dobro, nije ni problem, ljudi su polako počeli da shvataju, jer masa ne zna da vi, na primjer, ukoliko neko izgubi dete krivicom, ne znam čija, da li je to saobraćajna nezgoda, ubistvo, silovanje, šta ja znam i tako dalje, naknada nematerijalne štete koja se dosudi roditeljima se gubi sa smrću roditelja, a nema nasljeđivanja. To niko ne zna. I ne znam, niste znali i za ovu krivicu. E sad, da bi to sve predupredili, ja sam krenuo u borbu da s ovim zakonom, dao sam Skupštini Srbije i Maji Gojković, dao sam predlog zakona sa obrazloženjem na benigan način da samo dijagnostikujemo situaciju propusta, da bi Odbor za pravosuđe u državnu upravu i lokalnu samoupravu reagovao. Jer vidite, sudije i tužioci daju, zaklinju se u Skupštini Srbije da ćemo poštovati zakon, ustav, kodeks i datu zakletvu. Međutim, šta se dešava? Sudija pojedinac ima slobodno sudijsko uverenje, to je opinija na engleskom, gde nigde niko u svetu to ne pominje, odnosno ne upotrebljava. I šta se dešava? Sudija pojedinac sudijskim uverenjem, kršeći zakon, ustav, kodeks i datu zakletvu, praktično prenebregava to i čini krivično delo prema oštećenima. Kako to sad sankcionisati? Jer nije predviđena sankcija za njih. Država stoji iza tužioca i sudija za njihove greške i plaća, pa onda imamo fingirane procese, uhapse čoveka i kažu, na primjer, biznismena nekog uhapse, drže ga godinu dana, dve u zatvoru i optužnica se odbaci. I ovaj kaže, aha, ja imam 5 firmi za 2 godine, to je toliko. 1.000.000.000 evra, 1.000.000.000 evra. Razumete? A to sve ide preko grbače naroda. Još jedna stvar je bitna, da se multiplikuje broj predmeta u tužilaštvu, gde, na primjer, jedan predmet ima, na primjer, 6, 7 do 10 brojeva. Svake godine dobije svoj broj i ja sam ovo sve pripremio i predao te zahteve Skupštini grada Novog Sada, Skupštini Vojvodine, prvo njima, a za 2 dana ću predati 250 na ime svakog poslanika Skupštine Srbije. Ovi su razumeli u Novom Sadu, bili su kooperativni, jer svi imaju decu i svi imaju unuke. I ja kažem, ja ne mogu da mrzim nekoga koji je u ovoj stranci ili u onoj stranci, ja nisam u stranci, ali jesam u pokretima koji objedinjuju sva udruženja građana i sve ljude koji iole imaju malo patriotizma u sebi i žele dobrobit ovom narodu. I došli smo do određenih visina, juče, na primjer, sad ću vam to reći, 7 godina smo obeležavali na obeležju koje je grad, obeležje 8 metara u Novom Sadu, svi mediji su bili tu prisutni, predsjednik Skupštine grada je bio tu,
i masa ljudi i onda smo davali pojedinačne intervjue. Ja sam ozvučenje nabavio da bi mogli da se čujemo svi. I ja sam u onom intervjuu rekao, vidite, prvo, sa ovog mesta tražit ćemo razrešenje republičke tužiteljke koja kao filadendron sedi u svojoj kancelariji i ne mrda, a dozvolila je petorici tužilaca da organizovanim kriminalom načine zločin prema nama roditeljima. A mi nemamo sankciju, osim oružja. Šta sad? Otišao sam, danas sam bio i kod zamenika predsednika ministarske pravde, pa sam bio u ministarstvu građevine i tako dalje. I konstatovano je da je naše pravosuđe deo evropskog kriminalnog pravosuđa. Znači, naš narod mora to promeniti. Ja ne znam da li sam sve rekao, ali ću, delit ću vam ovo, samo još napomenuti da ćemo uspeti da reformišemo pravosuđe, da ćemo da propuste pravosuđa, da notiramo odboru za pravosuđe Skupštine, koja mora predlogom odluke da Skupštini da taj predlog za sankciju. To je jedini način da se ovo prevaziđe. Eto, to je za sada. Hvala ti, Branko. Mi ćemo imati posebne konferencije za štampu gde smo pozvali ono malo poštenih sudija kojih ima u Srbiji da dignu glavu, jer je to posebno teška tema i treba pričati sa ljudima iz pravosuđa, ali ovo je bio osvrt na situaciju roditelja i dece. I sad idemo dalje da bismo stigli. Samo da kažem još jedan deo, upravo za Centar za socijalni rad u pitanju. Naprimjer, poent domicila, odnosno prebivališta, nije rešen, a mi znamo da državni organi uprave po zakonu i po ustavu dužni su da prilagođavaju potrebama društva i zakone i pravilnike i tako dalje. To ne rade. Tako da, na primjer, onaj koji je bez domicila, nema prebivališta, MUP mu određuje prebivalište i kaže Centru za socijalni rad, izvolite ovom detetu i ovoj porodici dajte prebivalište. Oni kažu, ne može, to nije zakonom predviđeno. Pa kako nije zakonom, vi dobijate platu da to radite, a ne radi. Znači, hiljade ljudi su bez domicila. A ljudsko pravo ide iznad imovinskog, setimo se toga. Naša Zlata Đerić, Zlato, izvoli, tebe svi znaju. Pretpostavljam ili možda samo ti pretpostavljaš da me znaju. Drago mi je da sam tu, izvinjam se što kasnim, ja dolazim iz Sombora i imam čast da vas pozdravim ispred organizacije Udruženje građana, mada ja to ne volim da kažem Udruženje građana, nego građani koji su se udružili u timu za život. Dugo sam pre svega profesor, a dugo sam i u politici. I svedok sam ovog našeg propadanja, i svi smo mi i učesnici, iz lične odgovornosti, pre svega kao roditelj, smatrala sam da nemamo pravo da dopustimo, ili bar nemamo pravo da se ne odupremo onome što nam se događa, a nama se događa i ne vidim ni početak, ni kraj našeg organizovanog propadanja. I samo ću jedan kratak citat reći, pomenuti Basaru, koji je rekao za Srbiju da je to država koja opstaje na samoj ivici verovatnoće, a njena budućnost zavisi od smisla za humor pojedinih političara. I da nije žalosno i da nije tačno, bilo bi stvarno i smešno. Međutim, mi smo u tom paradoksu i ono čime se mi bavimo kao tim za život, mada su svi problemi koji su navedeni i ovaj koji dugo pratim, koji se desio Mili, toliko uvezani i za ovaj mali narod, a mi smo definitivno sada mali narod koji čak ni ne zna koliko nas ima, jer se operiše sa ciframa od 7 miliona, sa biračkim spiskovima od 6 miliona i 800, a pri tome imate samo u osnovnim školama skoro 600.000 đaka koji nemaju pravo glas. Znači, ovde se onako laže u ljudskim glavama i o ljudskim glavama na svim poljima. A to je samo dokaz jednog opšteg rušenja sistema.
I sve ovo što se nama događa su sistemski problemi. Ja sam bila jedan od poslanika 2002. i 2003. godine kada su u parlament došli roditelji ukradenih beba u porodilištu. Došla je sa njima tada penzionisana babica koja je bila spremna da svedoči. Došli smo mi do vlade. Tada se nešto malo pomerilo samo u zakonskoj regulativi i sve te stvari su stale ne zato što je ovde korupcija koja je zaista enormna i velika, zato što je ovde sidi, nego zato što su zaista to veliki klanovi i što nije međunarodna zajednica i nije Evropa u tome svemu nevina. Svi oni ne bi opstali da se međusobno u tim bogatim kriminalnim poslovima ne drže. Vi znate da je narkomafija i sve ostale i farmaceutska mafija upravo na tome počiva. Kako se tome odupreti? Srbija je, za razliku od drugih evropskih zemalja, i za razliku od mnogih drugih zemalja, u ovom raspadanju, krvom raspadanju Jugoslavije, gde je bila jedan deo, gde je, nažalost, u tu Jugoslaviju svojevremeno dala najviše, dala teritoriju, ljudstvo, državotvornost, a izašla sa najmanje gotovo bez ičega. I sada smo u prilici da se borimo da opstanemo kao narod. Ono što mogu da kažem i što je naš, jedan od naših ključnih problema, to je upravo to što mi nestajemo kao narod. I kada se nonšalantno kaže da svake godine u Srbiji umre jedan grad od 40.000 stanovnika, ja sam zgrožena sa kojom hladnoćem se to saopštava u medijima i još je gore sa kojom hladnoćem se ta informacija prima. I nije to kraj našeg propadanja. To što nama umre jedan grad, a nas ima možda tek 5 miliona, što neće ni sledeći popis pokazati, a mi upravo insistiramo da se prvo napravi tačan popis, kao u svakoj valjanoj kući, da vidimo koliko čeljadi mi imamo, koja je starosna struktura, sa čim mi to računamo da opstanemo, ako želimo uopšte da opstanemo, jer u ovom trenutku Srbija ima prosečnu starost 44 godine života. To nije konkurentno ni za opstanak, ni za posao, ni za bilo kakav razvitak. Ako računate da Albanija, da Albanci imaju 32 godine, da jedna Turska koja ima 70 miliona ima prosječnu starost 27 godina, pa šta, gde smo mi? I ona se naravno rapidno povećava. Dakle, suočavamo se sa strašnim problemima. Pravosuđe, to bi se složilo sa svim ovim prethodnim sagovornicima, da je pravosuđe upravo stup koji je nagrizao celu državu i pomogao njenom kompletnom urušavanju. Svaka država počiva na tri stuba, to su pravosuđe, obrazovanje i vojska. Mi smo sve svoje stubove opstanka i ostanka porušili. Tako da kao narod imamo obavezu da se zamislimo, jer obično kad pričamo o ovom i kad sam u prilici da pričam o ovo, kažu, pa nemoj, to je teška tema. Pa vidite, mi nećemo da pričamo o teškim temama, onda uskoro nećemo moći uopšte da pričamo. Nećemo imati kome da pričamo. Ono što jeste istina u Srbiji, osim što nam, znači, 2015. je rođeno 65.000 dece, umrlo je 100.000 i nešto, 103.000 ljudi. Ista je situacija 2016. Ista je situacija 2017. Znači, ode po jedan grad i to mi konstatujemo tako. Međutim, Srbiju je jedna druga pošast stigla ovih godina. To je da nama u poslednjih 5 do 6 godina iselilo preko pola miliona ljudi. To što je iselilo, to je ono što jeste život u Srbiji. Iseljavaju ljudi između 20 i 40 godina. Iseljavaju oni koji bi trebali da budu budućnost Srbije. Ostajemo mi. Ono što ja obično kažem, mi treće pozivci, mi kojima neće imati ko ni sveću da zapali za zadušnice. I ono sa čime mi više nemamo pravo da koketiramo. Sve ovo su bremenitosti jednog društva. Ja više ne mogu da o Srbiji govorim, i to odgovorno tvrdim, ni kao o državi, jer mi stvarno ne ličimo na državu. Mi smo sada, kao nikad do sada, organizovani po principu razbojničkih družina. I vi kad pogledate lokalne uprave, kad pogledate javni sektor, javna preduzeća, neko je malo pre pomenuo upravo to da što više u državi odete u državne aparate, vidite više neznanja. Toga sam svedok.
ja sam bila u prilici da u ministarstvima tražim za neke građane neka pitanja i onda se srećem sa državnim sekretarima, sa ljudima najviše funkcije koji ne znaju meni da odgovore, koja sam profesor književnosti, ne moram to da znam. Oni su neki pravnici i onda sam jednu stvar rekla i iza toga stojim. I tražila sam nekoliko pitanja da dobijem odgovore na poslanička pitanja koje je institut. Znači, ne o kupovini diploma, nego ko to u Srbiji prodaje diplome i ko iza toga stoji i to uporno krije. Zašto? To je velik biznis, ali na stranu to. Svi ljudi sa kupljenim diplomama nisu se zaposlili u privatnom sektoru. Svi su ušli u državni sektor i rastočili su ga. Oni su ga rastočili. I to je ciljano urađeno. To je namerno urađeno. Jer vi pored jedne neznalice možete raditi što hoćete. Dakle, to su sve sistemi, to su razbojnički sistemi koji su se organizovali protiv nas. Drugo, ono što je u pravosuđu također velik problem, korumpiranost. I svugde da zagrebete, vidjet ćete povezane ljude, korumpirane čitave državne aparate. I mi ćutimo, mi smo odgovorni. Ne, oni što bi rekao Đorđe Balašević, nisu krivi imbecili, lude i psihopate. Nego mi, koji se nismo pobunili. Znate, građani ostaju samo sad sa jednim kolegom, malo pre pomenuo oružje, verujte, ja sam vrlo bliska tom stavu. Vrlo sam bliska tom stavu, jer prošla sam mnogo toga i sa farmaceutskom mafijom, sa nekim drugim mafijama i shvatila sam jednu stvar. I to sam, kad sam bila u prilici da kažem upravo jednom liku iz farmaceutske mafije, vrlo zaštićenom, rekla sam mu, tada je to stvarno ozbiljno shvatio, jer ja sam to ozbiljno mislio, ja sam ovako metar i aspirin, ali znate, kad imate cev s jedne strane, cev rešava sve ostale moje nedostatke fizičke. Tako da sam mu rekla, ako moje dete, ja sam došla sam kod njega i rekla sam, vidite ovako, ako moje dete, dete je moje bilo u pitanju mlađe, ako moje dete umre zbog vas, ja sam sa svojom porodicom razgovarala i donela odluku da dođem lično ovde ovako amfas da vas ubijem. Vi od tog momenta ćete biti predmet komunalnog, ja predmet pravosuđa, ali vi više u ovoj zemlji nikoga nećete zaviti u crno. I zaista sam bila donela tu odluku i zaista me ozbiljno shvatio. To bih uradila bez razmišljanja. Nije, ja znam da to nije rešenje, ali verujte, nekad ljudi i neki ljudi ne razumeju drugi jezik. I onda razgovarate, pošto sam ja jezičar, ja znam tačno kome možete šta da kažete rečima, gde reči prestaju da imaju snagu argumenta. Međutim, zaista nije to nije rešenje. Rešenje je da mi pokušamo da organizujemo ovo svoje društvo i sad je to ostalo na nama, treće pozivcima. Znate ko su bili treće pozivci u Prvom svetskom ratu? Ja sam potomak jednog solunskog dobrovoljca, pa to znam. Nažalost, išao je prvi poziv, izginuo drugi poziv, treće pozivci su trebali možda da idu prvi da zamene tu mladost. Srbija bi danas drugačije izgledala, ali valjda smo navikli da najviše se uvek srpske krvi prolije, pa tako mi nigde nismo mogli da mimoiđemo te istorijske konflikte. Dakle, ono čime se udruženje građana ili građani koji se udružili u timu za život bavi, to je da se izborimo da ovde u Srbiji deca naša imaju šansu da opstanu i žive. Mi smo i doneli neki manifest nacionalnog opstanka sa kojim smo počeli da idemo po Srbiji. Prvo tražimo nekoliko vrlo konkretnih stvari. To je da se izvrši, da nas neko prebroji, da nam kaže koliko nas stvarno ima. I nema na 7 miliona. To je laž. Mi se vrlo neodgovorno odnosimo prema cifri od blizu milion mrtvih birača. Ne shvatamo koliko to svakog od nas košta. Koliko mi više nemamo vremena za neke razne Alibabe, razne razbojničke družine maskirane u političke stranke. Nemamo više mi za to vremena. Mi moramo da se izborimo da bismo opstali. U ovom trenutku Srbija nema drugi zadatak nego se bori da opstane, da živi ako hoće. Reći ću vam jedan sa ovim brojem koji stoji o iseljavanju i koji neće niko da objavi. 60.000 se iselilo pre dve godine. Prošle godine se govori o cifri od 200.000 ljudi. Nema Srbija toliko za odliv mladih ljudi. Nema nas više. Ono što su nas opljačkali ekonomski, oni nas sada biološki pljačkaju. Ono što ostane,
najbolji odlaze, najsposobniji odlaze, oni koji, pazite, ne odlaze socijalni slučaj, odlaze ljudi koji nešto imaju, koji će ovdje prodati neku nekretninu i otići tamo, nikad se više, ko je prodao? Ognjište, pa taj se vratiti neće. Znači, odlaze. Međutim, Srbija ima strašne potencijale. I nemojte misliti da je to sve slučajnosti, da je to stihija i da je to trend koji naravno vrlo vešto se neguje kroz reality show programe, namerno se ruše kriterijumi, namerno se zatupljuje svest, namerno niko ne donosi zakone o noćnim izlascima dece, jer to je nešto sve što biološki čuva naciju. Dakle, sve je to vrlo organizovano, ozbiljni timovi se bave urušavanjem i pljačkanjem i otimanjem prirodnih resursa. Iza svega toga je između ostalog i pljačkanje prirodnih resursa koje Srbija ima. Mi ćemo jednog dana da se probudimo i da shvatimo da mi uopšte ne znamo gde mi živimo. Čije je tlo po kom mi hodamo? Mi još uvijek ne znamo što je ovoj zemlji rasprodato. Kome je rasprodato? Znate, organizacija pljačkanja koje je na delu, i tu nema zbora, svi smo mi svesni toga. Izvršitelji, koje je na kraju krajeva instalirala projekat izvršitelja, išao je direktno iz Nemačke, to je nalog Nemačke da se to uvede. Naravno, oni se vade da sad oni nisu znali da će to tako da se izrodi kod nas u ne znam šta. Pa mislim, svi su ovde mešetarili i radili kako su hteli. Dakle, mi moramo da prvo podignemo svoj nivo svesti i da kažemo šta mi to hoćemo od svoje budućnosti. Nas 2025, sad je 2019, mi 2025. ćemo biti manjina ako ovaj trend nastavi. Zato što vam kažem, Srbija je atraktivna, ovdje se doseljavaju neki drugi, njima je Srbija dobra. Evo ja dolazim iz Sombora, kod mene u Somboru ima dosta migranata koji su kupili kuće, niko ne pita kako, kupili su salaše, deca su im krenula u škole. Oni su u školskim savetima, mislim, nemam nikakav problem sa njima, samo ja, recimo, celo leto srećem 30-ak žena u onim, kako ja to volim da kažem, šatorima, koje šetaju svoju i svi su mladi ljudi. Znači, oni su došli ovde da žive, njima je ovde dobro. Naši resursi hrane su prodati njima, PKB je prodat, niko trepnuo nije. Bila sam u to vreme u Makarskoj, kad je objavljeno, pored mene su bili ljudi iz Nemačke sa novinama. Na naslovnoj strani nemačkih novina je tada stalo, tad sam saznala da je PKB prodat. Da je PKB prodat i da je to najveći gubitak koji je dosad Srbija, ekonomski koji je dosad Srbija imala. Nemačke novine su to objavile. Nama su to objavili kao da najveću moguću sreću gotovo je trebalo da... Znači se prodate resurs hrane, pa vi ste od tog momenta kolonija. Dakle, mnogo je toga, zatravljeni smo do kraja. Recimo, ovo što je pomenuo gospodin iz Novog Sada kao pravnik, upravo to je jedno od poslaničkih pitanja koje sam postavila, nikad nisam dobila odgovor. Sprega kriminala i tužilaštva. To je fantastičan biznis. Znači, zatvore vas, vi odležite neko vreme, posle toga naravno date procenat svima, zna se, jer to se automatski naplaćuje iz budžeta i taj dan ležanja jako puno vredi, to nije kao vaša dnevnica 1000 dinara, mislim da je negde blizu čak i 100 evra to što ležite u zatvoru. Dakle, posao boli glava i svi zadovoljni i svi se prave da se to ne događa. I nikog savest ne grize. Tu mi moramo kao društvo, gde je Srbija sa svojom savešću? Kako smo mi, ono što su bile naše vekovne vrednosti, uspeli sve to da urušimo? Mi smo kao narod počeli da se klanjamo kultu laži. Mi smo napravili religiju laži. Ono što je jedan od 10 smrtnih grehova kod nas je postala prva vrlina. Počev, reći ću to bez ikakve zadrške, od našeg predsednika, pa nadalje. Što si više slagao, ti imaš više šanse da uspeš u političkim sferama. To je strašno. Ovde niko od nas ne poziva nekog za data obećanja koja niko nije ispunio. Koje su svi redom prekršili. Znači, tu se obećavaju kule i gradove, a onda kad posle dođeš do vlasti, pa mislim, ništa se ne može. Čekaj. Neki su se ljudi preporučili, ozbiljno se preporučili da vode poslove državne poslove u Srbiji. Da vidimo da li ćemo ih prizvati na odgovornost. Mi ih nijednom ne kaznimo. Ni na jednim izborima. Dakle, to je ono o čemu mi svi treba dobro da razmislimo, jer rekoh, a velika je tema i malo je vremena, neće nas biti. 2025. mi nećemo imati kome šta da kažemo.
Ako budemo manjina u Srbiji, a mi o tome govorimo kao da je to najnormalnije, mi tim drugima nećemo biti ni kandidati, mi njima nećemo uređivati stvari, a od njihove dobre volje će zavisiti da li će naša deca moći kod njih tada da rade, tek tada će da odu. Znate, još o jednoj stvari bih vam govorila, taj... Dobro. Ne, dobro. Da li mogu izvolite. Samo da kažem nešto? A tehnika? Ja samo molim, hvala puno. Ja samo molim tehniku da nas toleriše, jer ona će snimati samo još kratko, a posle možete vi, mislim, postaviti pitanje ili ako hoćete bilo šta. Mi moramo napraviti posebnu konferenciju za štampu. Naša zemljakinja iz Austrije, ali morala da izađe. Znači, moramo posebno po pitanju tužilaštva, to su neke stvari jako komplikovane, ja najavljam da ćemo to uraditi, verovatno i u istom sastavu, ali će onda doći prijatelji iz sveta koji su sudije i koji rade na svim kontinentima, jer samo tako ćemo sad nastupati. Zlato, tebi mnogo hvala, sad će verovatno ljudi nešto i pitati. Želim za kraj da kažem, Nikola će završiti, ali želim samo da kažem za kraj, pošto ste pitali kako je srpsko društvo. Danas je srpsko društvo, današnje, ne Srbija, nego ovo današnje društvo, jedno od najnehumanijih, bez superega, bez savesti, bez ikakve orijentacije, bez vertikale. Mi smo bili narod koji je prvi prepoznao šta su nacistoidni i fašistoidni elementi, danas ništa ne vidimo. Zato smo i napravili ovu konferenciju za štampu da bismo podigli te naše hrabre Srbe iz svih mogućih ratova, ne iz drugog svjetskog, nego iz prvog, balkanskih, da idemo unazad do Kosova, da se ponovo digne taj neki junački i časni moment u našem narodu koji je sada zamro. Jer oni koji odbrane najnevinije, tu se dižu ljudi, a najnevinniji su deca. Mučiti decu, to je crvena linija života i smrti. I na kraju da kažem, dobili smo podršku, a završće naravno Nikola, dobili smo podršku iz Ruske Dume, doći će uskoro jedna poslanica da učestvuje sa nama, koja se upravo bavi porodicom. Dobili smo podršku čak i iz Hrvatske. Njihovi sajtovi, odnosno vernika, imaju tamo verujućih ljudi, su potpuno na ovoj strani. I štite sebe, jer ovo je balkanski problem, ali Srbija je najugroženija. Dobili smo podršku iz Finske od profesora Bakmana, koji ima uticaj. Dobili smo podršku iz Slovenije od divnog čoveka, socijalnog radnika, Franci Donko se zove, koji kad je video ovaj užas, dao je ostavku i ušao u politiku, naravno, da bi se sad borio na drugi način. Dobili smo podršku iz Francuske, sud u Strasburu je osudio Barne Vernet. Evo, imate, svi možete videti. Presudio je 4 puta, ali ovo je pravosnažno. Dakle, ove saradnice u Srbiji Barne Verneta su samim ovim činom već osuđene. A drže ih ovde i vlast ih pokriva. Dobili smo podršku od internacionalnih novinara. I dobili smo podršku od francuskog predsedništva. Oni tamo znaju da sam ja opozicija u Francuskoj i da sam sa žutim prslucima. Ali evo, od predsedništva Francuske, od supruge Makrona, da je zgrožena načinom kako se postupa prema nama. Žena koja se bavi decom. Ima dobrih ljudi u svetu. Ovo je Jelisejska palata. To sada prvi put pokazujem. I nadam se da ćemo dobiti podršku iz Amerike. A tu će Nikola nešto reći. I na kraju da kažem samo još ovo. Oni koji misle, koji otimaju decu, koji muče sav ovaj narod i misle da nikad to do njih neće doći. Ja samo mogu da kažem za kraj to, i Himmler, i Eichmann, i Hitler, i svi su oni to mislili, i Artuković, i svi su oni to mislili, dok ih nisu ščepali neki hrabri narodi gde smo mi Srbi postojali i bili, i nadam se da ćemo ponovo takvi biti, a onda i ovi svetski čuveni jevrejski i jermenski advokati, kad se oni nekoga uhvate, nema mu više spasa. A da kažem za kraj, imat ćemo i takve advokate. I Jermene i Jevreje koji su stali na stranu ovog srpskog izmučenog naroda i dobit ćemo bitku. Nekad smo bili najhrabriji narod, vreme je sad da se probudimo. Hvala Mila. Ja ću samo da se nadovežem na kratko što se tiče mog kolege gospodina Branka, a i moje dugogodišnje poznanice i prijateljice Zlate. Pa ću da se vratim na suštinu ovoga sastanka i konferencije.
Ja gospodina Branka prvi put vidim, ali je u meni izazvao jedno veliko divljenje, jer moramo svi da priznamo, cela zemlja, Tijanin zakon ne bi postojao da nije bila... Tamarin zakon, izvinjam se, da nije bila ta njegova lična tragedija u pitanju. Pa da li je moguće da mora mladi život da proizikne i da se ugasi da bi se rodio neki zakon koji je normalan u jednoj državi? Da ovaj čovek se nije zauzeo tako svojom tragedijom i sve, nikad taj zakon ne bi postao. Nikad. Desilo bi se to što bi se desilo, drugi roditelji se nisu ponašali kao ovaj čovek. Vi imate sliku i priliku jednog kulturnog čoveka, intelektualca, jednog zaslužnog građana ovoga društva, koji poštuje društvo, koji je donao lepe stvari, kulturne stvari, uneo jedan duh stvaralaštva, dao sebe, sve i doživeo ličnu tragediju, gde ja ne znam, zaista vam se divim, gospodine Branko, i kako podnositi tu situaciju u kući i bez deteta i sa ženom. Zaista su ovo ljudi koji sutra trebaju, nažalost, što su to prošli, takvi ljudi trebaju sutra da sede u državi koji su osetili problematiku na svoje koži. I ne tražim platu. Apsolutno. Znači, ja ću se zalagati sutra da ljudi koji su osetili muku i tragediju i svega da zaista sednu na odgovarajuća mesta, jer će znati da pomognu drugim ljudima jer znaju kako to osjeća i kako se to osjeća. I od mene ćete, gospodine Branko, uvek imati bezrezervnu podršku, to da znate, to vam ovde javno govorim, i čim izgovorim ovako javno, svaki građanin može sutra da me prozove da kaže da sam lažao. Što se tiče gospođe Zlate, samo bi napravio ispravku, dao bi tačan broj raseljenih naših mladih ljudi je 640.000. Što se tiče diploma i što se tiče zapošljavanja u javnim sektorima, meni je drago što ste se otrgli od jednog samovolje nekih kvazi političara. Možda ćete mi zameriti, dugi niz godina smo prijatelji i sebi dajem za pravo da ovako kažem javno. Drago mi da vas vidim, i to sam govorio, sećate se od kada da vi trebate predstaviti nešto drugo, ali ste i svedoci, kao što sam svedok ja, eto, ne mogu da izdržim, a da se ne nadogradim na ne samo zapošljavanje falš diploma, nego na zapošljavanje, konkretno ću da kažem, i u Železnicama Srbije, da se izmišljaju radna mesta da bi neko iskoristio žene na ovakav ili onakav način i svoj budžet kućni poboljšao sa nekim drugim stvarima koje nisu zakonite. Ne bih ovde imenovao, ne bih dao na značaju, ali će razumeti oni koji jesu, i da na vodećim mestima u takvim institucijama države sede ljudi koji su krivično gonjeni za već takve stvari i za proneveru novca, i verovatno zato što su pokazali da znaju da kradu, ostaju dalje. Ali vratit ću se na temu i bit ću jasan i konkretan. Republikanska stranka je, od kad je razgovarala sa gospođom Milom, tražio sam i konsultacije i od predsednika mladih republikanaca Amerike, Jason Emereta, sam tražio mišljenje i punu podršku, jer mladi ljudi su ti koji stvaraju decu i oni su roditelji, i on se skoro oženio i tako dalje. Tražio sam mišljenje koliko je Amerika spremna da podrži ovakvu inicijativu u Srbiji, s obzirom, kao što sam rekao, da sam predstavnik Unije republikanaca Balkana, celog regiona. Dobio sam punu podršku i oni traže konkretne stvari da iznesemo, konkretne primere gde imamo probleme u pravosuđu, ko iz Evropske unije podržava one sisteme u Srbiji koji opravdavaju takav način otimanja dece, takav način sakrivanja umrle dece, to je prodavanju dece. I mislim da ukoliko država Srbija ne bude krajnje ozbiljno shvatila ovo što sam poručio, a uvek se ispostavilo da sve što sam rekao javno se vrlo brzo pokazalo, dajem savet i opet molim da ovo shvate najozbiljnije i da reaguju najoštrije,
ja neću da učestvujem u tom timu, da ne bude da skupljam političke poene, ali ću biti aktivan na terenu, mogu sa gospođom Milom, pošto je ta konfrontacija mene i aktuelna vlasti toliko očigledna, da ne bi ovi iz Saveza Srbije rekli evo ga Sandulović se prodao pa već se dogovara sa njima, ovde javno kažem gospođa Mila, se nadam i gospodine Branko da ćete svi složiti s time kao i gospođa Zlata, da govori ispred te fondacije koju ćemo mi veoma brzo osnovati i ovde javno obelodaniti, da se nađe rešenje za to i da se oformi komisija zakonodavnog tela, gde ćete vi gospodine Branko imati iskustva sa time kako to funkcioniše, i da se nađu adekvatni ljudi koji su stručno, profesionalno i psihološki spremni na to i koji mogu da se odazovu tome, i da mi preduzmemo osnovne korake, da ne budemo da je bila prazna priča. Evo koliko već od sutra ja ću dati odgovor, već večeras ću imati iz Amerike povodom ove naše konferencije, budite sigurni da nas prate pomno, jer ja sam ovo označio kao jedan od gorućih problema koje može da bude kapisla nereda, jer vidite gospodina Branka koji kako izgleda čovjek i pomenuo je oružje, pogledajte gospođu Zlatu, jer ja znam njen problem porodični koji je bio da je dete bolelo od karcinoma i kako su se življavali i kako su lekari teli da uzimaju novac za lažne hemoterapije i sve drugo, taj pakao je njen lični prošao i kroz moju kuću, sećam se toga, i nije jedini slučaj. Da ne pričamo o tim slučajima gde se izmišljaju dijagnoze i gde su svi zajedno u zdravstvu i tako dalje, da ne širimo temu jer je ovo sve, ali mislim da smo mi ne na početku, mislim da smo mi došli do kraja urušavanja jednog državnog sistema, a to je poenta da su nama posle otimanja stanova i kuće izbacivanja u ulici počeli da otimaju decu. To je kraj. Prema tome, ovo je pitanje ponosa, časti, Božjih zakona, roditeljskog odnosa, zaštitničkog odnosa prema sebi i svojim pokolenjima. Pozivam celu Srbiju, pozivam čak i taj Savez za Srbiju o kome znate šta mislim, pozivam i sve one koji misle drugačije od mene, koji su protiv politike koju ja predstavljam i gospođa Mila i tako dalje, da nađemo jedan zajednički jezik, da nađemo jedan zajednički stav kao ovome, da zaboravimo ko sedi preko puta nas i da zajednički nastupimo u jednom ključnom pitanju opstanka Republike Srbije. Zahvaljujem. Evo, dragi, videli ste da možemo da se dogovorimo oko konkretnih stvari. Mi smo namerno napravili ovu konferenciju za štampu da pokažemo da je ta mitomanija ogromnih svetskih tema nešto što dođe post festum, ali kad se ljudi dogovore da rešavaju konkretne patnje ljudi u ovoj zemlji, onda mogu da se slože. I naravno da pozivamo sve iz opozicije da ne troše cipele po tim šetnjama, nego da se uključe u probleme konkretnih ljudi, jer Srbija je u jadu, a mi se samo velikim temama bavimo. Polazi se od ovog. Oni ljudi koji za svoju zemlju nešto urade, kreću od konkretnog problema. Šta će nam, nije bitno u kom smo bloku, ako smo narod šizofrenije i ako više nemamo ni decu, ni stanove, ni kuće, ni hleba da jedemo, šta onda, da li je bitno da smo, s kim smo tada? Znači, mi smo se ovde ujedinili da pokažemo da humani ljudi mogu da nađu aksiomatsku zajedničku ravan, znači život dece, pod jedan. Onda naše dostojanstvo i čast kao ljudi, i posle ćemo se dogovarati kom ćemo bloku pripadati. Zato pozivamo sve ove koji su danas protiv sadašnje vlasti da ne troše se po ulicama, nego se priključe konkretnoj borbi za spas običnog čoveka u Srbiji. Jer Srbija je zemlja običnih ljudi koji su bili najhrabriji u svim ratovima. Pa probudimo se već jednom. E, hvala vama najlepše iz tehnike. Ako budete morali da idete, mi ćemo sad, ako želite, malo razgovarati sa publikom. Ako neko želi nešto da kaže, da pita ili neko svoje iskustvo, a onda posle toga ja vas pozivam na jedno piće u sali pored. Izvolite. Moram odmah, gospodo, se nadovežem. Srbija je u nestajanju i srpski narod sveukupno. Ja ću da se predstavim, ja se zovem Branko Španović.
kao građanin ću se predstaviti. Laž, što je gospođa rekla, da dodam i poltronizam. Pad morala, pad greha, duhovnosti, u stvari duhovnosti, korupcije, mafije, to je proizvod sistema koji je ponikao 1987. dolaskom Miloševića na vlast, koja traje do dan danas, punih 32 godine. Zbir svega toga da Srbija nestaje i srpski narod. Ja kao građanin Branko Španović, a i pesnik sam i pisac, ja sam, jeste vi gospođa čerka Mire Aletković, ja sam nju upoznao pre 40 godina u mesnoj zajednici Mirjane Grev na Karaburmi, pošto sam bio u komisiji za kulturu i to veče je ona bila i tako smo se mi prvi put upoznali. Moje rešenje je, ja nisam ni za istok, ni za zapad, moje rešenje je stvaranje carevine Srbije na čelu sa srpskim carem, sa novom dinastijom srpskom i stvaranje trojnog saveza Engleska, Srbija i Rusija. Engleska na zapadu, Srbija na Balkanu, Rusija na istoku. Taj će trojni savez da napravi progres u celom svetu. To sam samo hteo da kažem. To je moja vizija i koja će se 100% ostvariti. To je realnost današnja i sadašnjost i budućnost Srbije i uopšte celog sveta. Jer za godinu, dve dana doće do ogromnih promjena i na Balkanu, na zapadu, na istoku i u Americi pojavit se nova elita, nove snage, nove političke partije i Srbija to mora da iskoristi, da stvara novi sistem ovde sa novim ljudima, sa novom partijom, sa novom grupom ljudi i sa novim čovekom. Eto to. I hvala vam, gospođo. Eto. Drago mi je što sam se upoznao sa čerkom gospođe Mire Aleć. Hvala što se sećate. Sam ja nju upoznao još pre 30 godina. Hvala što se sećate. Naravno, Srpkinja, da, pričala sam sa svojim prijateljima i rekla da se u ovoj zemlji osjećam potpuno pravno nezaštićeno, ali apsolutno i da je to najveća smetnja koja postoji. Nažalost, gospodine, čitala sam o diskoteci Kontrast, znam o čemu pričate, gospođu Alečković sam gledala na TV-u, vas, izvinite, ne poznajem, sad čujem da je i gospođa bila u problemu. I ta pravna nezaštićenost, a ovo je jedan mali grad u kome se sve zna. I čudno je da ja kao neka mala žena, jel, znam neke stvari, a da to naša država ne zna. I da se sve to odugovlači. Pitala bi, vidim da se borite za devojčicu koju ste, gospođa Alečković, koju ste usvojili, naše sudstvo ima običaj da sve to rastegne beskrajno, a dete raste. I vidim da ste bili potpuno nezaštićeni, ja ne znam da li uopšte socijalni rad, sem policije u ovoj državi, po nekog privatnog obezbeđenja, i to niko ne sme da vas legitimiše. Niko ne sme da vam uđe u stan. Ja sad ne znam koji su to nalozi, znači vi ste spomenuli da su tu kršeni određeni članovi našeg zakona. Sudstvo nam je katastrofalno korumpirano. U ovoj zemlji sve može i ništa ne može. Tako da, dopada mi se, ja sam žena konkretna, znate. Počistim svoju kuću, pa onda ulaz, pa sadim cveće, pa me komšije pljuju što sadim cveće i hoće da me ubiju, jer odmah misle da vi morate imati korist iz toga. Ovde je nestala ona opšte dobro i samo se ta neka korist gleda. Neko je spomenuo i PKB koji je nekada bio privatan, pa se ne spomenju predratni privatni vlasništvi. Sad malo skačem sa tema na temu. E, pošto sam konkretna, jel, takva kakva sam, a volela bih da, na primjer, dešava se neki slučaj, volela bih da prisustvujem tome kao građanka i da stanem na ona vrata, pa ćemo da pucamo.
ozbiljno kažem, jer nekako ne može, sve ovo predugo traje. Posebno u vašem slučaju gde je dete u pitanju, godine prolaze. A slušajući vas, i vi ste dečiji, koliko sam shvatila, psiholog ili psihijatar, da to odvajanje dece od roditelja u stvari pravi najveću štetu kasnije detetu. Naravno da sam još kao mlada čitala Lebensborn koji ste spomenuli, to je ona knjiga sa Noniusom, gde je Mary, iznenadilo me da jedan Hitler to stvara, koji je crni tako, a sve plava deca, plave oči, mislim, i to je neverovatno. I samo molim vas, izvinite što dužim, kad se desilo ovo u Norveškoj pucanje ovog Breivika, da, ali znate šta mi je takođe upalo ovako, nekako mi odmah mi se stvorila slika, to je bio kamp dece neke političke partije. I sad oprostite, ja sam stvarno laik, to me negde povuklo na fašizam. Ti kampovi, znate, bilo koje vrste, sad nema veze, da li sam ja u nekoj stranci, pa sad moja stranka pravi kamp, a ja vučem moje dete od 5 godina u taj kamp. Izvinite, samo da vas podsjetim, jeste zaboravili kako su Stamatović je pravio kamp naše dece, dolazili su ruski specijalci. Mislite Franki Stamatović? Ne. A da, ovi što su pravili, da, ali mislim da je to... Sećate se kako je to bilo i kakva je reakcija bila na stranu sada, da se slažemo i se ne slažemo, sećate se da su napravili kamp gde su došli ruski specijalci da decu obučavaju. Tako da me kamp u Norveškoj podsjetio. I mene isto u Srbiji isto to podsjetio. Izvinite što sam malo... Ja se izvinio što sam upao. Nema problema. Uvek su bili ti ovaj... Hvala vam što intervenišete i kažete, ako govore dobri ljudi, ovo što ste vi rekli, ja sam spremna da dođem. Da, da, jesam, da. A ne da šetate samo ulicama u krug. Ne, da šetam i da pričam u krug, demonski krug, koji ništa dok se čovek umori i iscepa cipele, a na konkretne stvari ne idu. Čita vas, kad su oteli dete Porici Trkulja, namerno to naglašavaju, su oni, njihovo dete je biološko dete. Cela Srbija je morala da dođe ispred tog centra. To je ono zbog čega mi sad pozivamo, gde ste dobri ljudi u ovoj zemlji kad se zna šta smo bili. Što se tiče male Ljubice, mogu slobodno kažem ime jer je već otišla u javnost, deteta kome smo suprug i ja pomagali, ona nije naše dete, nije bila još usvojena, ali je bila verovatno mogla biti zato što je nema gde da se vrati. Moja porodica ne živi u Srbiji, hvala Bogu, ništa joj ne mogu. Ali ovo sam htela da vam kažem, vi ste potpuno u pravu. Oni muče decu. Dete odvojeno od bioloških roditelja ili od dobre porodice koja hoće da ga primi, pa se ljakano tako u jednu, drugu, treću, četvrtu, nema konstantne objekte. To dete obično postaje šizofreno u pubertetu. Devojčica koja ide iz ruke u ruku, iz kuće u kuću, šta mislite, šta je poruka takvoj devojčici? Budi prostitutka. Neće te niko voleti, nećeš ni ti nikog voleti. Dete od treće do, ajde kažemo, šeste je krucijalno, ali do 10. godine mora da ima konstantne objekte, tako mi to kažemo. Kad oni imaju, a taj Barnevernec, i zato vam ja kažem da je on u Srbiji, jer naši socijalni radnici imaju licencu Kobajagi državnu, ali ne obučavamo ih mi. Ja sam tim nekakvim tamo ženama pričala, ko zna zašto je to osveta. Mi smo ih učili šta je ljudska i dečja duša, ali ne obučavamo ih danas mi, nego ih obučavaju strane privatne kompanije, pa da su privatne, da su psiholozi i psihijatri još i tako, ali nisu, nego ih obučavaju trgovci decom. Barnevernec sistem ima licencu na 2 godine. To ništa ne znači. Vi bi se pitali šta je licenca na 2 godine, je li to bojler, je li to mašina za pranje veša, je li to šporet? Ne, to je ljudsko biće, to je dečja duša. Za 2 godine ne smete dete da dirate. U periodu identifikacije dete ne sme se pomera nigde. Osim ako neko umre, ako je poplava, požar i tako dalje. A izvinite, period identifikacije kod deteta od koje... Pa sa roditeljima, pa edipalna faza je, to je od 3. do 6. godine, onda ide identifikacija, znači 4., 5., 6., 7. godina su posebno ranjive, znači i za devojčice i za dečake, i sad vi se ljakati dete u tom periodu, vi kao namerno da pravite psihopatološki slučaj kasnije, to će biti čovek bolestan.
A oni to rade, a zato što oni rade. Čim sam ja videla u njihovom programu, ja sam mislila da su to neki humani ljudi, da ne misle ljudi da čak su me zloupotrebljavali, zvali me da pričam kako su oni dobri, kako ja sam pozivala celu Srbiju da prihvati neko dete, ali da ga usvoji, a ne ovo seljakanje. Kad sam videla da oni imaju licencu na 2 godine, ja sam rekla pa ovo ne može, ovo mora da ide na sud časti. Nijedan psiholog i psihijatar neće dozvoliti da dete svake 2 godine ide dalje. To ne sme da se radi. A oni to rade. Znači, to vam je dokaz da njih obučava Barne Vernet. Mogu da pričaju šta god hoće. Njih obučava Barne Vernet sistem, to je to. Jer oni su tako namerno brifovali njih, izvinite na toj stranoj reči, da bi tu decu vodili iz kuće u kuću dok deca ne postanu autistična, šizofrena, nemaju svest, nemaju sećanje, zaborave mamu, zaborave tatu i onda odu na prodaju kod nekog, recimo, homofila, pedofila, nije ni bitno. Mislim, bitno je, ali ja sam 100 puta rekla, otac moga supruga je bio predsednik suda za decu u Francuskoj. Oni to ne znaju i ne znaju šta mi sve znamo, a on je govorio od sume koju daju za dete, znam da je dete otišlo. Ako je 30.000, 50.000 evra, otišlo je bogatom paru. Ako je 200.000 evra, 300.000 evra, onda je otišlo u sektu gde ga žrtvuju. Ko zna šta mu rade. A može da bude i više od te sume, onda se vade organi. Znači, to govori francuski sudija. Jer znate, kad nekoga napadnu, kao što su napali nas, i mene konkretno u ovom slučaju, to je napad na ličnost, a ne, meni ništa oni ne mogu, ali to je napad. Onda kaže naša vojska, kad napadaš nekog, prvo vidi koga si napao. Šta su njegove odbrane? Koja je njegova strategija? Oni to nisu znali. I zato će im ovo doći glave. Ali hoću da vam kažem, pošto je to bilo vaše pitanje, dete koje se seli iz kuće u kuću, uvek je oštećeno. Već dete bez majke i oca, ja sad govorim o siročadi, jer Srbija ima jako mnogo siročića, znači dece bez majke i oca. Da li oni mogu kasnije uopšte i da vole? A srpska porodica ne može da ih usvoji, jer ako biste vi kao humana žena rekli da imam 3 dece, hoću da usvojim 4. srpsko siroče, oni bi vas mučili 1-2 dana, zavitlavali sa nekim besmislenim pregledima, ja znam kako to izgleda, a onda stranac dođe s koferom para, ode za 6 dana dete. I znate šta bi, ako vi date predlog pa da dajemo neke potpise da se roditeljima siromašnim daje taj novac da mogu da svoju decu izdržavaju, a ne da deca idu u hraniteljske porodice što se pretvorilo u posao. Samo deca koja nemaju gde da se vrate, za to smo da idu u te porodice, ali da ih odmah usvoje, a ne seljakanje. A deca iz bioloških porodica treba pomoći toj biološkoj porodici, a ne vaditi dete iz nje. A ne vaditi i dati nekom novac da to isto dete. Apsolutno se tu slažemo, ja sam za ukidanje tog foskeja, tog hraniteljstva, jer ono ničemu ne služi. To je direktno jedna etapa napravljena, smišljena, premeditirana za prodaju deca. To je Amerikanci imaju, to je kod njih. Imaju, evo, u Norvešku, ali u Norvešku je to počelo. U Norveškoj je počela. Opet zemlja, vraćamo se na Himmlera 35. godine, da. Tamo su skupljali ove nemačke majke koje su, Bože me oprostite, Nemice, koje su rađale decu... Sa vojnicima sa fronta. Dovođen. Plavim, da, lepim, da, plave, visokim, da. I verovatno glupim, za Hitlera, znači za Führera, pa da. I tamo, ali otimali su svu drugu decu iz slovenskih zemalja, to danas rade. I nosili ih tamo, a u podusom su imali belu kožu, plave oči. Neverovatno da su deca iz slovenskih zemalja u stvari najviše odgovaralo tom tipu što je Hitler smislio. To je tipična nadkompenzacija poznata u psihopatologiji. Ljudi koji su ne očiste svoj simptom, onda to traže negde. Da, mikrofon samo još ovo. Čula sam od ljudi jako loše priče o našim socijalnim radovima. Svi su se tu upetljali, zapetljali. Ne govorim ni kao žensko sam, ali sad ne mogu kažem, ne govorim, govorim baš kao osoba, ne, ni žensko, ni muško, svi su imali probleme, od skoro je igrom slučaj, eto, iz nekog detinjstva, znam advokata koji je pomogao mnogim očevima da decu otmu za 6 dana, ovo, nemam ja veze sa tim, znate, i to se zna u Beogradu, tako da za 6 dana neki veštaci, nisam ni znala da postoje privatni veštaci, sudije i tako dalje. Hvala vam ako imate nešto konkretno.
Mislim, ne vi konkretno, vi imate konkretno, nego ako mogu pitate. Da učestvujem u naravno, konkretnoj pa, naravno, akciji. Pa zato smo mi jel treba da idemo da sedimo ispred socijalnog rada, jel treba da držim transparent, što se mene tiče, mogu da me hapse, sam cigara, ako može. Malo. Cigara i banane. Ali ozbiljno ovo sad. Socijalni centri su postali najveći represivni organ, policija je nevina, oni su ti koji su da... Naravno da ima poneki dobar socijalni radnik u njima, mi pozivamo te da dignu glavu, ali većina su nakupile su se te zlikovačke strukture, kojim putevima mi to ne znamo, koje možda i mrze decu, tu ima svega i svačega, oni su danas najveća represija u Srbiji. Socijalni centar ulazi kao Gestapo u kuću. I sad samo još ovo da kažem, možete slobodno vi ako... oni ulaze po članu 143 smrtna opasnost. Znači, gori kuća, poplava je, neko je skočio s balkona. Onda zovu policiju, policija pita ima li opasnosti, oni zapišu u zapisnik, nema nikakve opasnosti. Ali dete uzimaju po članu 143 smrtna opasnost. Da li znate da je policija kada zaustavlja seba na tim punktovi, mora imati pretpostavku da vi nešto, kada se legitimiše. Ne može vas iščista, a oni uvek mogu izmisliti, pomislio sam da je to i to. Znači, dete uzimaju... Smrtna opasnost, da. Izvolite. Upadaju u kuću bez... Da, izvolite. Hoćete da idete da večerate? Poštovanje, Dejan Vidić. Pa, pričao sam s njima baš sa prijateljicom, ona je u bonu socijalna radnika, isto je psiholog kao i vi. Pošto je tamo problem, taj homoseksualizam, oni imaju najveći procenat LGBT zajednici, to, ona je bila neku panelu da je bilo njih sedam, pa tri mame, pa ona je uspela tu da uboci neki moment neke normalnosti, međutim, svi su se prekorili i šta znam je to, pa ovako možda se vidi tamo negde, da objavite na sajtu to, pokreti svetlo i to, pa da ljudi malo, pošto je vrlo interesantna tema. Pa samo da to ako mogu da predlačim. Pa evo samo pošaljite nam, nema problema, otvorite tamo gde se prijavljuje pokretisvetlo.com, pošaljite nam to i objavit ćemo, ne, bez ikakvih problema. I ako možete samo da prokomentarišete to i što ste rekli, ovo nadkompenzacije, to je ovaj Breivik i Brenton Tarant, oni su nalazili dosta ove inspiracije u nama, koliko sam ja primetio. Ja ću kratko zbog, a vi ako želite da odemo, mi možemo nastaviti razgovor i na piću, sad ćemo da izađemo. Nadkompenzacija, Hitler, crni, mali, a voli samo plave i visoke. Znači, to su patološke strukture koje ne pokriju ničim simptom, to se videlo po njemu, jeli cele te grupe koja oko njega radila. Znate, ja imam utisak da danas u te socijalne centre ulaze ljudi koji ne vole decu. Frustrirani ljudi koji nemaju prokreaciju, nisu krivi što nemaju prokreaciju, ali ne vole sebe, ne prihvataju sebe, nemaju partnere, nemaju prijatelje, ne vole decu. I to je sigurno u slučaj, jer ne bi tako mučili ljude. E sad se postavlja pitanje kako su oni dospeli do socijalnih centara. Tu je enigma, jer su socijalni centri bili nekada dobrobit ovog društva. Dobrobit društva, humani ljudi su radili u socijalnim centrima. Sad se tu nakupilo neko društvo, ajde da ne budem, ne smem te reći, ali ajde slobodno možemo reći psihopatskih struktura, koji jednostavno žele da nekoga muče. Takvi ljudi izlaze u svim ratovima. Oni su radili u Lebensbornu, oni su radili u Jasenovcu, takvi ljudi i postoje, nažalost. Ali kako su došli do socijalnih centara? Nije pravo da oni su obično po zatvorima sedete, psihopate, sadiste, ubice, ima raznih tipova. Ali kako su došli do vrha države? E, to je pitanje o koje moramo... Sam jedne paneta, preko konkursa. Preko konkursa, da. Ja vas pozivam da dođete na jedno piće ovde, da oslobodimo naše prijatelje iz tehnike i tu ćemo biti pored. Evo.